Program za povećanje konkurentnosti malih i srednjih preduzeća u Srbiji održan je za predstavnike preduzeća sa ciljem poboljšanja konkurentske pozicije i trgovinske razmene putem bespovratnih sredstava u regionu i sa zemljama Evropske unije. Ovaj program kombinuje finansijska sredstva, grant podsticaj od 15%, savjetodavnu pomoć. Sredstva su namenjena za ulaganja u osnovna sredstva, nabavku mašina, postrojenja. Takođe, program se plasira, to je kreditna linija se plasira posredstvom dve partnerske banke. U pitanju je Banka Inteza i Unikredit banka. Iznos sredstava za koji mogu da konkurišu predstavnici malih i srednjih preduzeća je do 1 milion evra. Program je osmišljan kako bi se ova preduzeća usaglasila sa evropskim standardima koji se odnose na zaštitu životne sredine i zdravlja, sigurnosti na radu i povećanje kvaliteta i sigurnosti proizvoda. Srednje preduzeće treba da ispune evropske kriterijume za klasifikaciju malih i srednjih preduzeća, a kada govorimo o uslovima koje s druge strane trebaju da ispune, jeste da će kroz korišćenje ove kreditne linije, kroz savjetodavnu pomoć eksperata koja je obezbeđena kroz sam program i na kraju koristit će grant podsticaj za uspešno verifikovane investicije, odnosno kredite. Kompanije stvaraju, to je mala i srednja preduzeća, stvaraju uslove za veću konkurentnost, bolji izvoz svojih proizvoda i bolje pozicioniranje na samom tržištu. Predsednik Ugovorne okružne privredne komore Pirot Dragan Kostić istakao je da je ovo još jedna radionica u nizu namenjena malim i srednjim preduzećima koja će im pomoći da obezbede potrebne veštine kako bi bila inovativnija i privukla finansijere povećavajući konkurentnost i produktivnost privatnog sektora u zemlji. Mislim da ćemo čuti ovde svi zainteresovani koji su sve to putevi da se dođe i do grantova, a i do jeftinih kredita. Imamo eminentne eksperte koji će nam to danas predstaviti i mislim da je to ono što komora treba da radi za svoje članice. Program se realizuje preko Evropske banke za obnovu i razvoj. Grant podsticaj i tehnička pomoć se finansiraju sredstvima iz programa za predpristupnu pomoć Evropske unije u Srbiji.